Uroše, verovatno leto života za vas, prelaz iz Megi u Crvenu zvezdu, fenomenalna sezona pre toga i onda poziv selektora Svetislava Pešića, verujem da ni u najluđim snovima nije tako izgledalo. Razmišljam dosta ovih dana oko toga i dosta mi je teško da procesujem sve informacije i šta se sve dešava trenutno u mom životu. Naravno, sve je lepo, sve je toliko pozitivno i jednostavno od momenta kad sam došao u Megu, prvi dan kad sam se vratio iz Amerike, ove dve stvari koje su meni desile su toliko izgledale daleko nedostižno, ali eto, dugujem jednu ogromnu zahvalnost ljudima iz Mege koji su mi ukazali poverenje i dali mi priliku da se pokažem i jednostavno da imamo takvu sjajnu sezonu timski u Megi i odatle su isplivali individualni kvaliteti svih nas i jednostavno jako mi je drago što sam bio deo toga, a eto, ovo su samo rezultati svega toga. Da li vas je selektor Pešić možda malo zatekao, iznenadio, da li je bio neki odmor planiran? Pa bio je planiran odmor, ali taj poziv koji sam dobio jeste malo zatekao i nijednog trenutka nisam razmišljao da li se taj odmor otkazuje. Jednostavno, posle sezone bio sam tu i dalje u Beogradu, nisam nigde išao, planirao sam odmor, ali sve to može da se nadoknadi u narednog godina. Kako izgledao poziv selektora? Kažem, očekivali donekle, svako se verovatno nada, ali opet, kako ste vi reagovali na poziv? Pa iskreno, zateklo me iz prostog razloga što u tom trenutku nisam imao, memorisan broj u telefonu. Doručkovao sam, zvoni mi telefon u spavaćoj sobi koju sam ostavio i vraćam se, vidim nepoznat broj, javljam se i kada sam čuo koje ime u tom trenutku je, ne znam kako da reagujem. Ali eto, neočekivano jeste, da li sam se ja nadao u nekom, u moje glavi, naravno da jesam i mnogo mi je drago što se to desilo, jer to mi je samo znak da neko prepoznaje moj rad i da ja radim nešto kako treba. Ove nedelje su počeli ti treninzi koji su, što bi rekli, fakultativni malo, dok zvanični kreću tamo od sledećeg ponedeljka, 23. 24. Kako izgleda to okupljenje, kako vi sad, verujem da to nije ni naporan rad, ništa, da li onako sanjaš sada i taj treći ludi san ovog leta da budeš u tih 12? Ako se to desi, ja mislim svakako i sa ovim što se do sada desilo, ja ovo leto neću zaboraviti nikada u svom životu, jer to je nekome ko je tek onako malo kasnije, ali tek na početku neke profesionalne karijere, nakon koleđa, ovo su stvarno ostvarenje mojih snova, pogotovo reprezentacija o kojoj sam toliko maštao i gde zbog mog boravka u Americi nisam imao priliku ni kroz mlađe selekcije da prolazim i jednostavno a selekcija reprezentacije pred jedno ovako veliko okupljanje i veliko takmičenje je stvarno, sam poziv je nešto što meni mnogo znači. Sve ostalo ćemo vidjeti, ali tu smo da se borimo sa da li će se taj poziv u 12 desiti ili neće. Jednostavno, to je koliko na meni da se pokažem dobro, toliko je na selektoru, šta će se njemu tu svijeti i ostalo, ali mislim da ću imati jako lepo iskustvo, prvo druženje sa tim momcima, naučit ću dosta od momaka koji su tu i to je jedino o čemu želim da razmišljam u trenutku, da uživam u tim malim momentima. Da li bi deo reakcije bilo sad već čuveno da, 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 da? To mi je jako drago što je počelo i što vidim, to je nijotkuda počelo. Čak i Evroliga prihvatila. Čak i Evroliga prihvatila to, pa vidjet ćemo, ako se to desi što da ne. Crvena zvezda, ostvario se taj transfer, znamo da ste veliki navijač, to i nije neka tajna i pratili ste finalnu seriju pre nego što se ozvaničio transfer, kako ste na to reagovali? Pa s obzirom da se to onako malo, ono neki period krčkalo to i toliko me nije zateklo kao iznenađenje, zateklo me je naravno kao iznenađenje prvi put kada su oni izrazili želju da ja dođem tu i jednostavno ostvarenje dečačkih snova nekih, ja sam zvezdaš od malih nogu, to se zna, to nije se nikad krilo i jednostavno sada naći se na terenu pred najboljim navijačima na svetu, mislim da će biti jedan jako lep osjećaj i jedva čekam da se to desi. Pobeđivali ste i Crvenu zvezdu i Partizan sa Megom, znate dobro te igrače i znate kakva vas konkurencija čeka. Da, to je isto jedna velika stvar koju ja mogu da kažem, da eto, završio sam sezonu sa Megom, u istoj sezoni smo pobedili i Zvezdu i Partizan.
jednostavno nešto što ne mogu da kažem, mnogo ljudi koji dođu u Megu ne mogu da se pohvale sa tim, ali stvar i mnogi drugi klubovi u ABA ligi to se ne dešava tako često. Jako mi je drago zbog toga, jako mi je drago zbog tih mladih momaka koji su tu, koji su dobili priliku da osete tako nešto i jednostavno nadam se da će Mega nastaviti sa uspjesima, čak šta više i još bolje od ove sezone. Da li ste pričali s trenerom Sveropulusom, je li vam rekao nešto posebno? Da, rekao mi je da ću dobiti priliku, da su velika očekivanja od mene, da, rekao je bez pritiska, ali su velika očekivanja i mislim da je jedan jako dobar trener, radujem se radu sa njim i jako sam uzbuđen vezano oko Crne zvezde, jednostavno šta god da se dešava. Jedva čekam samo da krenu i pripreme sa njima i da se upoznam sa svim momcima i da krenemo u nove pobjede zajedno. Želje za sljedeću sezonu? Da svi budemo zdravi i da odigramo jednu jako dobru sezonu.